Pratite informativnu emisiju danas. Za sutra u 9 sati zakazana je 22. po redu sednica Skupštine grada Kraljeva. Nešto više o tome danas nam govori Nenad Marković, predsednik Skupštine. Dobrodošli. Evo, kao što sam rekla, 22. sednica i ono što je možda interesantno jeste da, ako se ne varam, ima i 22 tačke dnevnog reda. Da, slučajno se povodilo. Biće neki dopuna, tako da će biti malo više, ali u principu 22. sednica Skupštine grada, ona koju svake godine tempiramo da se održi negde u septembru, jel, pre dana grada, pošto Komisija za nagrade i priznanja preda i da predloge Skupštine na usvajanje za dobitnike tih nagrada. I ova nekako sednica centralne tačke dnevnog reda jesu dobitnici nagrade i priznanja koje dodeljuje grad Kraljevo. Šta će to još obeležiti, ovu 22. sednicu, kada je u pitanju dnevni red? Još imamo, nažalost, jedna odbornica nam je preminula, gospođa Gorica Terzić, i ovom prilikom izražavam saučešće njenoj porodici. Jedna odbornica je podnela mandat zbog odlaska na drugu funkciju, a ove ostale tačke imamo realizaciju budžeta za 2023. za prvi 6 meseci i neke tačke više, ja volim da kažem, kadrovske, školske odbori, pored toga raspodela dobiti, odnosno gubitaka u zavisnosti od javnih preduzeća do sada i faktički to je to, ništa specijalno osim ovih nagrada i priznanja. I mi tempiramo svake godine da ova sednica bude negde u septembru, kažem vam, pre svečane sednice povodom dana grada Kraljeva. Kada govorimo o dopunama dnevnog reda, koje će to otprilike tačke biti? Na veći su usvojene dve dopune dnevnog reda, to je ostavka u savjetu roditelja u vrtiću i sad davanje saglasnosti za raspisivanje konkursa za izbor direktora u istorijskom arhivu. Kada govorimo o raspravama odbornika, gde očekujete najviše rasprave, oko koje tačke? Pa oko realizacije budžeta. Iskreno da budem, osim jedne godine, skoro da se nikad nije vodila rasprava o dobitnicima nagrade i priznanja, zato što su to faktički predlozi komisije, ne možete da izmenite taj predlog na samoj skupštini, ne znam, umesto jednog imena da ide drugo, faktički na skupštinu dolazi jedno ime ili više imena, ali za, recimo, diplomu zaslužnog građanina, ove godine imamo četiri diplome zaslužnog građanina, a s druge strane, ako ćemo već nekom da dodelimo priznanje, onda je zaista nepristojno da govorimo, ajde da kažem, protiv tog predloga. Što je to što još očekujete će se dogoditi sutra, da će se protići u najboljem redu i da ćete Skupštinu završiti za jedan radni dan? Ja se nadam zaista da hoće. Ne vidim razloga da se ponavljaju cene iz Republičkog parlamenta, a ako se budu ponovile, odnosno ako se budu dogodile, primenit ćemo poslovnik doslovce, oni znaju da smo taj poslovnik doneli konsenzusom, da treba ga se pridržavaju, pa izvolite. I kad su ćutali, setite se da smo mi poštovali poslovnik, pustili smo da ćute koliko god je trebalo, oni su ćutali. Eto, ćemo poručiti za sutra svim odbornicima? Pa, poručit ćemo im da sednica protekne u najboljem mogućem redu, da ne pravimo scene, nema razloga. Ako misli da ima razloga, neki izvole, mi smo tu nikad, nismo bežali, niti ćemo. Da još jednom ponovimo vreme početka sednice Skupštine. 9 ujutru, 8. septembra. Meni ostaje samo da vam se zahvalim na ovom gostovanju. Hvala na pozivu. Hvala.